Bane može da leti. Šta je on to naumio? Bane se tako neobično ponaša. Daj, hoću ja da vidim. Trči kao da beži od nečega baš zastrašujućeg. Ne, ne verujem da beži od nečega. Ali zašto onda mlatara rukama kao džinovski leptir? Hajde da saznamo. Prvo, hoću da saznam šta je u toj kutiji koju sam jutros našla ispred vrata. Za ružu i zekama. Ali ne piše od koga je. Šta li je unutra? Jedva čekam da ruža i zekan otvore moj poklon. Ne događa se svaki dan da ti neko pokloni svoju amaj. O, kamičak. O, ne. Zaboravio sam da ga stavim u kutiju. O. Sigurno postoji način da mi uspe. Wow! Šta to? Šta to pokušavaš? Zdravo, Plavka. Pokušavam da poletim. Leteći Bane! Ne rugaj mi se. Letenje je veština. A ja o letenju znam sve što je potrebno. Wow! Ustani. Ispruži ruke. Wow! I zatvori oči. U redu. Sad poleti, ptičice. Otisni se u visine. Oseti povetarac i pomiluj oblake. Preleći proplanke. Wow! I pazi na drvo. Očigledno znam u čemu je tvoj problem. U čemu? Bane, nedostaje ti jedan par krila. Oh, nemoj mi reći. Šta to radiš? Ovim mojim magičnim perjem uspećeš da se otisneš visoko u vedra nebesa. Wow! Tako je, Bane. Vreme je za letenje. Ajde, kreći, let! Osjećaš li magiju, Bane? Ne, osjećam se blesavo. Ima li nečega u kutiji? Ne. Baš čudno. Bane sedi u našoj bašti. I izgleda da je baš tužan. Mislim da je sada vreme da saznamo šta se to događa. Zdravo, Bane. Oh, zdravo, Ružo. Zekane. Šta radiš? Samo sam želeo da letim. Zar tražim previše? Rekao bih. Čak mi je i Plavka dala magična pera. Ali ne vredi. Ne mogu da poletim. Mislim da ti nisi letač. Mislim da je Zekan u pravu. Sjajno. Ali ipak možeš da pokušaš. A mi ćemo da ti pomognemo. Zar ne, Zekane? Hoćemo? Da, naravno. Naravno da hoćemo. Ću sada da im dam svoj srećni kamičak. Tako je, Bane.
Skači! Visoko! Maši rukama! Maši! Trudim se! Mašem! Ne vredi! Premorio sam se! Aha, znam! Idemo na bedašce! Oho, Ružo! Zekane! Ne, mislite li da će da uspe? Skoro smo sigurni! Srećno, Bane! Mislim da će ti sreća trebati! Kreće! Bane! Bane, jesi li dobro? Dobro sam. Želim da im dam kamičak. Sigurno postoji način da poletiš. Neprestano padam na zemlju. I nikada neću da poletim. Šteta je što nemaš krila, poput aviona. Zekane, ti si genije. Bljak! Pa, hajde idemo. Kuda? Da nađemo Banetu krila. Sada, trenutak koji smo svi željno iščekivali. Zekane, molim te. Predstavljam vam Baneta, letećeg dečaka. Spreman, Bane? Spreman. Čekajte. Šta je bilo, Medonjo? Jeste li otvorili poklon? Od tebe je. Bilo je prazno. Znam, žao mi je. Ovo je trebalo da bude u kutiji. O, divno je. To je moj srećni kamičak. I uz pomoć ovog kamička sve je moguće. Tome služi srećni kamičak. O, hvala ti, Medonjo. Od kutije smo napravili krila za Baneta. A uz pomoć ovog kamička, Bane će sigurno da poleti. Srećno, Bane! Spreman! 3, 2, 1! Bane, poleteo! Ja letim! Ja letim! Ho, to je moj srećni kamičak. I moja magična pera! Wow! Sjajno, Bane! Uspeo si da poletiš! I to zahvaljujući vama, Ružu i Zekane. Ružo. Da, Zekane. Kada bih bio buvica, ne mala, već velika buva, mogao bih da skačem do meseca. Zamisli to. Ali kolika bi bila kuca na kojoj bih živeo, sasigurno velika. Baš velika. Ogromna. A kolika bi bila kućica za kucu, bila bi činovska. Ružo. Da, Zekane. Ne želim da budem džinovska buva, Ruža. Ni ne verujem da je to moguće. Laku noć. Laku noć, Ruža.
možda bih mogao da budem džinovski sec. Leteći musketari. Oho, Ružo, Zekane. Kakva je to buka? Oho, toliko sam dugo ovo vežbala. I konačno je savršeno. Nećete moći da poverujete. Spremni? Wow! To je fantastično, Plavka! Šta to bi? To je moj dupli salto u letu, drugari! Stana bi volela to da vidi. I Medonja, i... Organizuj predstavu! Oh, tako je! Najfantastičnija leteća predstava na svetu! Pomoći ćemo ti! Tako je! Bićemo leteći musketari! Uzbudljivo! Od uvek sam želela! Treba da vežbamo. Ne gubimo vreme. Želim da vas dvojica napravite pozornicu za moju fantastičnu leteću predstavu. Koliku? Veliku. Ja sam velika, velika zvezda. I meni treba velika pozornica. Poletimo, musketari! Kva, kva, kva! Pa, šta mislite? Da, bili ste odlični. Pa, nije loše za početak. Bilo je užasno. Ne želim to da slušam. Ali bit će savršeno ako budete mnogo vežbali. Evo ga, napravit ćemo pozornicu za čas. Ako ti tako kažeš. Par eksera, malo lepka, bit će sjajno. Plavka želi posebnu pozornicu, Bane. Naći ćemo najbolje drvo za najbolju pozornicu. Trajaće čitavu večnost. Biće još lepša ako stavimo zastavice po obodu. Divna ideja! Doneću ih iz igraonice. Doneću balone. Nema predstave bez balona. Vi ćete da budete u pozadini iza mene. Ipak ljudi dolaze da vide baš mene. Plavku! I mene? I mene. I mi smo važni. Baš tako. Vi obavljate najvažniji posao, da bih i ja izgledala najbolje. Dokle si stigao, Medonjo? Mislio sam da radimo zajedno, Bane. Tako si spor. Ja mogu i da radim i da se igram. Izvoli. Imamo dovoljno drveta, hvala, Bane. Nema na čemu. Sada, samo još da postavimo štand. Štand? Kakav štand? Za kokice i lizalice. Nema dobre predstave bez kokica i lizalica. Naravno da je tako. Idemo po poslastice. Jeste li spremni? 3, 2, 1, kreći! Oprostite, ja sam u centru pozornice. Ma nije valjda. Pa, što misliš? Nisam siguran. Ništa bolje nego prošli put. Znam što misliš. Zekane, pomozi mi da pripremim leteće musketare. Ja da ti pomognem? U redu. Ali radit ćemo stvari na moj način. Hoćemo krofne! Skoči, skoči! Gore, dole! Žao mi je, Žirići. Predstava nije za vas. Za ptice je. A vi niste ptice, tako da... Leti, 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 leti! U redu, musketari.
Prvo pravilo, ja bih samo da kažem. Prvo pravilo je da slušate. Ostalo je malo vremena do premijere. O, a drugo pravilo? Svi treba da radite istu stvar u isto vreme. Isto? Ali ja sam plavka. Zvezda. Ovako. Hajdemo, musketari. Hop, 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 hop. Da dodam malo lepka i gotovo je. Konačno! Odum to do to. O, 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 ne. Bane, nije još gotovo. O. Skoči, skoči, leti, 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 leti. Ovuda, molim vas. Ne, ovuda. Tako je. Leti, leti. Hej, hej. Zdravo, plavka. Tvoje postolje je spremno. Zar ne misliš moja pozornica? Svi će da gledaju samo u mene. Plavka! Au, hoću reći leteće musketare. Brzo, predstava počinje! Jedva čekam. Uhu, neka je sa srećom. Napred, musketari! Napred, musketari! Nadam se da ovaj put nećeš da nas usporavaš. Šta? Nisam vas usporavala. Jesi, spora si. Ha, ja barem nemašem perjem okolo da bi privukla pažnju. Oh, dosta je bilo. Odlazim odavde. Ja odlazim prva. Pst, počinje. Ne, Zekane, ja odlazim. Predstava je otkazana. Musketari su rastavljeni. Ne, šta? Zašto? Šta se dogodilo? Ne slažu se, Ružo. Svi žele da budu zvezde. Ali ja sam zvezda. Svi možete da budete zvezde na neko vreme. Ali treba to da radite neizmenično. Možete li to? Spremili smo vam magiju. Vi spremite se za predstavu. Letimo, padamo, mi sve stižemo. Najbolji smo šta možemo. Predstavu našu pratite i ništa ne propustite. Na trikove što izvodimo pazite i musketare gledajte. Wow! Jedan, dva. Treba nam još lepka. Tri. Wow. Uspeli smo svi zajedno. Hajdemo. Završena je predstava. Da li je svima prijala? Vi musketare ste gledali. Kakvi majstori, hrabri. Neustrašivi! Leti, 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 leti! Leti, leti! Šta je sledeće? Sve izvodimo leteći! Sve ćemo oblake preteći! Ja sam zvezda, zar ne, Ružo? Da ti kažem istinu, Zekane. Da li ti želiš sendvič s bananama i medom, Ružo? Ti si zvezda, Zekane.
I ti si ruža, ponekad. Svako od nas je ponekad zvezda.